Jel snimaš? Snim. Brazere, da objasnim čika brki. Dobar dan, došli u najkraću video školu za gitaru ikad. Kako da vi kažem, oni što sviraju solo, oni ništa mnogo ne moraju znaju. Pusti ti taj solo, Burazeru, to je kurac. Desna ruka, to ti je gitara. Ako hoćeš da znaš sviraš gitaru, moraš znaš celu pesmu, sviraš od početka do kraja i moraš znaš desnom šta radiš. A ne da guliš trzalicu ili da krljaš ovako preko svih žica dok se ne pogubiš i sam sa sobom. Dakle, mora da brojiš i da paziš gde ti takt. Šta mi se unosiš bi u ulici, viš da me dekoncentriš? Kao što rekao, mora desno da vežbaš. Ja si.